Jeste me napio. Pa možda trenu, šta? Ma, ajde, bre. Ma, ovo nisam ošto igrala. Zaboravim pola pesma. Ja sam igrala futbol. Ovako sam. Dve leve noge sam imala. I ovako stavim. I okreću se, sina. Ne znam. Ne mogu da ih čujem. Tako, ne znam što sam desila, stvarno. Nema to veze, ali bila si sva. Ja sam, kao da me neko natjero, kao da me neko gu... To si jeste me natjero. Pa možda trenu, šta? Ma, ajde, bre. Ma, ovo nisam ošto igrala. Ja sam igrala futbol. Ovako sam. Dve leve noge sam imala. I ovako stavim. I okreću se, sina. Ne znam. Ne mogu da ih čujem. Tako, ne znam što mi se desilo, stvarno mi je. Pa to vam sve govori.